Da, kao što rekoh, ja sam vam već najavila danas našeg dragog i specijalnog gosta. Naime, današnji gost u studiju Margarita Milenković, diplomirani stručnjak za međukulturnu komunikaciju, Reiki Grandmaster, registrovana pri Reiki Univerzitetu u Moskvi u Rusiji, kao osnivač i počasni predsjednik udruženja Reiki Srbije, zatim član Međunarodne asocijacije Reiki profesionalaca i autorka čak tri knjige, četvrta je u pripremi. Sad je, da, pišem. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našla. Dakle, za nekih satićak vremena počet će i uvodna besplatna radionica vezana za anđeoski reiki, pa evo da nam pre svega kažete šta je anđeoski reiki. Oj, hvala vam puno na ovom divnom pitanju. Ja pre svega, pre anđeoskog reiki, moram da vam kažem da sam potpuno zaljubila u vaš grad, to sam vam već rekla. I sad hoću gledalce da kažem, vi živite u raju, ovo je toliko lepo. Tako su divne energije, tako lepa arhitektura, tako zelenilo, tako čudesni ljudi. Ja sam potpuno očarana i mnogo sam srećna što sam ovdje danas. I evo, baš kažem, imam posebno nadahnuće i spremala sam i tu radionicu, to divno predavanje na temu anđeoskog reiki. I sad, pre nego što bi ja tačnije rekla šta je anđeoski reiki, imam potrebu da kažem šta je reiki za svaki slučaj. Ja znam da kod vas u Subotici ljude dosta informisani, ima jako mnogo ljudi koji su te obuke već i završile, ali eto tako prosto za svaki slučaj nekim redom da ide. Reiki je metoda koja je od 2008. godine odobrena pod zakonskim aktom Ministarstva zdravlja Srbije i svrstana je Ministarstvom zdravlja Srbije u metode za unapređenje zdravlja. A po definiciji Svjetske zdravstvene organizacije, Reiki je duhovno-energetska metoda iz oblasti kvantne medicine. Ono što bi još važno bilo da znamo Reiki, da je to metoda broj 1 u svetu za samopomoć i da ne postoji nijedna razvijena zemlja gde Reiki nije priznata metoda i čak što više u skoro svakoj zemlji u zapadne Evrope Reiki pokrivena socijalnim osiguranjem. To je onako velika jedna ocena toj metodi koja je veoma jednostavna, prirodna, neškodljiva i što je najbitnije ona delotvorna jer zastupa svih pet nivoa zdravstvene zaštite i eto lako dostupna svakom ljudskom biću. Ja se zalažem za to da ljudi sami savladavaju metode i u mom slučaju recimo Reiki, pošto tom se metodom i bavim već skoro 17 godina i na sebi sam osjetila delotvorno dejstvo te energije jer posredi metode Reiki je korišćenje koncentrisane životne energije u cilju samopomoći. Tako da uvijek ljudima rado preporučujem i delim sva znanja i umeća koje imam, koje sam istekla i nastavljam naravno da stičem, a vezano za primjenu te metode, jer ona zaista jednostavna i stvarno pomaže, stvarno radi i nekako menja život na bolje. I pošto sad pričala ja o tom tradicionalnom reikiju, da, moram reći o toj metodi da je ona praotac svih postojećih reiki stilova kojih u ovom trenutku ima već i oko 50 u svetu. Svaki godine neki novi reiki stil se pojavi, što je jako interesantno, da. I onda kada me ljudi pitaju kakva razlika, pošto mi kod nas pri udruženju vršimo obuke u jako mnogo reiki stilova, i mene često ljudi pitaju kakva je razlika, kako je odabrati uopšte stil koji vama je potreban i tako. I ja sam smišljajući kako ću ja to ljudima ranije još objašnjavati kakva razlika, ali da bude brzo i efikasno, setila sam se sljedećeg da reiki tradicionalni možemo uporediti sa lekarom opšte prakse, a svi drugi su specijaliste. Znači svaki stil je specijalista za nešto svoje. Dakle, anđeoski reiki, to je jedan od stilova reikija koji, ako tradicionalni reiki podrazumeva korišćenje životne energije, to anđeoski reiki podrazumeva korišćenje anđeoskih energija. I sad, kad ljudi pitaju uopšte šta su to te anđeoske energije, to možemo reći s jedne strane uopšte šta je anđeo. Mislim, ima različitih mišljenja, nauka ima svoju predstavu o tome, religija svaka ima svoje i mi možemo govoriti o anđelima kao bestelesnim bićima sa kriljima i to nas uvijek nadahnjuje pošto je uvijek asocirana sa time da nas neko voli bezuslovno, da nas neko čuva, da neko brine o nama, da nam pomaže da idemo putevima dobre istine i ljubavi tokom svog života. Neko leti ispred nas i nam ukazuje put.
To je jedna mogućnost. Možemo naravno govoriti i prizemljenje, možda to je više apstraktno što našem ljudskom umu ne godi, jer mi volimo sve da stavimo u neki okvir određeni, tako prosto ljudski um funkcioniše, da sve to nešto ne bude mnogo apstraktno i bezoblično, nego da bude uobličeno i stavljeno, smešteno u neku određenu formu, pa makar je to bila forma ljudskog bića, koja je recimo prozirno, vazdušno, ali nešto nalik nama, jer nama to i najlakše smislite, da ljudskom biću to je logično. Međutim, postoji i drugačije gledanje na stvari, jer sve je energija. Na kraju krajeva ljudsko biće je energetsko biće, elektromagnetno biće, možda i mnogo više nego biohemijsko, kao što već nauka još pre 20 godina došla do tog zaključka, tako nikla i nauka čudesna, kvantna medicina, tako da kada govorimo o anđelima, anđelskim energijama, to jesu energije, to su energetska polja koja funkcionišu na različitim određenim frekvencijama. Ih ima jako mnogo tih energetskih polja, svi oni funkcionišu negde neki plus minus različitim tim frekvencijama i proizvode određene efekte kojih jako puno i oni su jako pozitivni. I anđelske reiki je zapravo način da mi može osoba, ljudsko biće može biti podešeno na određenu frekvenciju, da? I onda može da tu energiju, da kažemo tako, dobija na raspolaganje kako bi nju koristio kao jedan plemeniti instrument za recimo poboljšanje kvaliteta života. Zato što anđelske reiki je interesantan time da je to stil koji je opšti favorit, apsolutni favorit kod svih. Za anđelske reiki ne postoji nikakav uslov uopšte, nema nikakvog uslova, ne moraš ništa pre toga završavati, ni prvi stepen reiki, ni tamo neku drugu edukaciju, to je to. Za anđelske reiki možemo reći da nema apsolutno nikakve simptome čišćenja, nema nikakvo čišćenje, znači ljudi koji se bave reikijem znaju, ono što smo isto pričali malo pre, nema nikakvih simptoma čišćenja, sve jako mekano, jako prijatno, jako fino, jako meditativno, izuzetno intenzivno ide redukcija stresa, kao što osjećate, i opuštanje, i relaksacija, i tako neki mir nastaje u duši kada radimo sa tim energijama. Šta je još interesantno, da to odmah lako se uči, to u toku jednog seminara osoba može da prođe tu obuku i uveče već sama to primenjuje. I sad, šta su stručnjaci? Recimo, anđelski reiki je stil koji od 2000. godine je aktualan, bio je tada sistematizovan. Ja sam dovezla tu edukaciju iz Moskve, Ruskog univerziteta, Moskovskog reiki univerziteta. I tu je bilo specijalista različitih, iz različitih zemalja. Nisu to bile samo Rusi reiki učitelji. I šta su tu uradili? Kako nastao je u stvari taj reiki stil anđelski? Pošto smatra se da postoji tih nekih sedam osnovnih univerzalnih nivoa energetskih i recimo ako idemo od ozgo na dole, sedmi nivo je nivo stvoritelja, šesti nivo je nivo univerzalnih zakona, peti nivo je nivo anđelskih energija. Znači to je neki nivo gde postoji sva ta silna, veliko ih mnoštvo tih energetskih polja koje svako od njih rade na plus minus nekoj različitoj frekvenciji i da bi ljudima omogućili podešavanje uopšte i nekako razlikovanje tih frekvencija, pošto ih ima jako puno tih energetskih polja, taj nivo uslovno praktično podelili na nekih osam različitih frekvencija, znači osam kao podnivoa tog jednog nivoa anđelskog, znači tih anđelskih energije i svakom podnivu dali naziv određenog arhanđela i uzeli su imena arhanđela iz ranijeg hrišćanstva. I oni su nazvali imenima sljedećih arhanđela. Arhanđeo Gavril, Arhanđeo Mihail. Ja kažem il malo ruski, ali kažu da anđelske energije vole taj zvuk il. I onda ja sam to tako saznala pa tako i koristim. Pa ću već na taj način da Arhanđeo Gavril, Arhanđeo Mihail, Arhanđeo Iofil, Arhanđeo Rafail, Arhanđeo Čamuil, Arhanđeo Uril, Arhanđel Zatkil i Arhanđel Metatron. I svako od tih podnivoa ima svoju funkciju. To jest ima spisak određenih efekata koje ta energija može da napravi, da pomogne čoveku, da ih proizvede. I to su na neki
aj kažeš na početku simbolični način, ali tu kao ima i neka istina zaista, povezali sa karakteristikama tih arhanđela, evo recimo za arhanđela Mihaila, da je on apsolutni nepobedivi zaštitnik ljudskog roda. I zato njega nekako to polje, zna se da ono proizvode takvu energiju koja daje apsolutnu zaštitu od svih fizičkih i duhovnih opasnosti, od energetskih opasnosti, psihičkih opasnosti itd. itd. Sve što ljudsko biće može da snađe i svaki taj podnivo, to jest taj, da kažemo tako, simbolično arhanđeo, predstavljen također jednom određenom formulom pokretanja energije, to jest jednostavno rečeno simbolom koji može da se aktivira, kao što u reiki recimo neki simbole, tako i anđelski reiki isto ima te simbole. I svaki simbol predstavlja sobom jednu vrstu ključa kojim se pokreće ta određena energija, to jest vi kada ga aktivirate, elektromagnetno polje ljudskog bića istog trenutka se podešava na tu frekvenciju koja je potrebna, koja odgovara tom simbolu, tim efektima, tom arhanđelu i tako dalje. Krajnje jednostavno radi i spisak efekata je toliko veliki, evo baš nisam sad ostalo mi tamo negde u tašnji, to je dugačko mi bi čitala i načitavala to mnogo dugo, to planiram da uradim sad ovu, koristim priliku radionicu, jedva čekam da održim tamo i to malo kratko predavanje, da ispričam o tom anđelskom reikiju, ali više čekam da radim, spremila sam jednu čarobnu neku putišestija, što bi Ruse rekli, sa anđelima kroz jednu divnu energetsku meditaciju. Eto, i tu naravno pre toga ću kazati kakvi su tačno efekti, ali pre svega naravno utiče i na zdravstveno stanje, na međuljudski odnosi, na odnos prema sebi, na sve što je vezano za ljubav, pomaže da se stvore resurse, uključujući čak i financijske resurse za to da se kvalitet života poboljša. Jednom reći, anđelski reiki je tu za to da bi učinio tok ljudskog života glatkim, bez toliko turbulencija, uspona i padova, nego da dođe do nekog mira, do neke harmonije. Uopšte se smatra da mi sad živimo neka specijalna vremena, neko tako reći vaznesenja, da njega nazivaju, to je neki period kada se menjuje energiju u prostoru, svi mi znamo da je bio neki pik 2012. godine i tako dalje, menja se i zemlja, i energija na zemlji, i naše sve se menja, i naša duša se budi. Jako menjamo se, da. I dolazi do buđenja. Moram da vam kažem da sam to saznala u Moskvi, da kod nas se priča da je buđenje sveta našeg ovozemaljskog u smislu toga da se duše ljude probude, da prepoznaju sebe kao božansku svetlost, odvija se na Balkanu. I da ovdje niko nije slučajno. I onda mi je to dalo odgovor na pitanje kako sam se ja našla u Srbiji. Ja sam jako zaljubljena u ovu zemlju, ali zaista, baš svaku koristim priliku da se zahvalim ovoj zemlji, da me ne toliko lepo primila kao da moja druga majka. I sad razumem zašto sam tu ja i zašto drugi ljudi tu, zato što ovdje vi ste jako posebni. Od celog sveta, baš tu na Balkanu, baš i u Srbiji, treba da ide proces buđenja duše. Zato ovo sve o čemu mi pričamo uopšte više ni malo nije strano, razumete? Toliko poznato, čak ljudi koji su i naučnici i nekim bave se prizemnim profesijama, niko ne ostaje ravnodušan ka takvim stvarima. Čak i ako nikad neće se time baviti, niti će u tome učestvovati, zastanu i slušaju, tako recimo, da. Ja, pošto moja svekrva profesor medicine sudske, ozbiljan, i ja s njom i pričam i na takvu temu, ja nikad nisam, ona je divna jedna žena, nikad nisam čula nikakvu kritiku, daleko je to od toga, ali uvijek znam da ona nekako tišina nastane posebna, da, tako duša sluša, znate, pošto je, kažem, udruženjem ima oko 4000 ljudi, preko 400 zdravstvenih radnika koji završavaju obuke, pre svega za to sebi da pomažu, tako i anđelske reiki je opšti favorit. Znači, ne mogu da vam opišem koliko hirurga kod nas završilo anđelske reiki, i to onkološke hirurge i oftalmolozi, znači jako ozbiljne specijaliste, jako ozbiljne stručnice, baš zato što to daje brzo mir, redukciju stresa, spokojstvo duha, čistoću misli, bolje raspoloženje, radost življenja daje. Razumete što nam jako potrebno svakom ljudskom biću, to se jako lako gubi. To stvari koje se brzo gube. I mir i radost življenja, nažalost, jako brzo možemo izgubiti. Anđelske reiki, to je nešto što jako brzo se praktikuje. Vi ujutru 10-15 minuta najduže i ceo dan
tebi u svetlosti, radosti i ljubavi protiće. Ja sam čitala na vašem sajtu iskustva o anđelskom reikiju. Ja sam prezadovoljna. Dakle, bilo je tu i majke koje su za svoje, za nekog drugog pozvale određenog anđela. Sada Metatron je, čini mi se, vezan za decu. Jeste, da, da, vi ste se baš dobro informisali, Nataša, tako me radujete. Da, jeste, ima puno, još to nisu svi, mi ne stižemo da postavljamo nekad, ljudi pišu jako puno, ima nekih malo i tako ezoteričnijih, pa mi izbjegavamo, među sobom to podelimo, pa se obradujemo kako ljudi lepo koriste energije za samopomoć i pomoć bližnjima. Važno je reći da u anđelskom reikiju ta tradicionalna, opšte priznata etika koja je poznata u tradicionalnom usu reiki, etika koja podrazumeva da mi ne možemo raditi reiki drugoj osobi ukoliko ona ne daje svoju saglasnost. U anđelskom reikiju to je drugačije. Ovdje možemo da radimo jer mi ne narušavamo slobodnu volju. Jer u svoj reikiju mi, jeste to energija, ali mi smo kanal i ona teče kroz nas i mi smo taj provodnik. I mi onda usmeravamo i mi tu na neki način snosimo odgovornost gdje mi tu energiju preusmeravamo. U anđelskom reikiju ne. Ovdje ide ovako, ti odavde usmeravaš na peti nivo energiju, recimo kao molbu da se pomogne tamo nekome, a tamo gore se odlučuje, možemo na ljudski način to jednostavno reći, da li je to za više dobre te osobe ili nije. I ako nije, ništa se neće desiti. Neće biti ništa loše, bit će ništa. Ništa neće biti, razumijete? Zbog toga mi uvijek slobodno možemo moliti i aktivirati te energije za pomoć svojim bližnjima i daljnjima i celom svetu ako želite. Tako da jeste, pomaže. Deca mnogo vole. Ja imam decu, imam stariju ćerku koja ima 26 godina, obožava. Ona je završala anđelske reiki, sama ga primenjuje jako dobro. Pomaže i u učenju i baš u mnogim stvarima i u ličnim odnosima. A druga čerkica mi je mlađa, ona sad će da ima 12 godina u septembru i ona recimo nije neki ljubitelj u svoj reiki jer ona jako reaguje na energiju i njoj bude sve vruće i nemojte da medirate. Mislim, ona, hvala Bogu, zdravo dete, nju ništa ne treba, tako da ne ide teži ka tome. Međutim, ona je zaljubljena u anđelske reiki. Bez toga ne ide se na spavanje. U školu nju isprate, ona kaže, mama, molim te, obuci mi nešto, uradi, mislim, to se tako zove energetski simbol. Ajde, pozovi Arhanđela Mihajla da me čuva i tako da mi bude divan dan i sve. Mnogo, mnogo deca voli i jako puno ljudi baš daju jako dobre komentare za to da deci pomaže fantastično. Otklanja strahove jako brzo, isceljuje strahove jako brzo, što je jako bitno za razvoj deteta. Emocionalno daje stabilnost. Naravno, pomaže što se tiče psihofizičkih tegoba, jako dobro radi, da. Koliko je teško savladivo za decu, za odrasle, ko najteže može da savlada ove? Znate kako, ja sam takav, imam stav da ja decu uopšte ne opterećujem sa time. I savjetujem roditeljima, mi smo tu za to da svojoj deci pomažemo. Mi treba da učimo i sve, a oni kad porastu, oni sami će da odluče da li oni to žele ili ne žele. Jer oni dok su mali, oni i ne znaju baš najbolje koliko to njima potrebno. I oni će nas poslušati da bi nama ugodili ili iz nekog drugog razloga, da bi nas možda kopirali i ići će tako tim putem koji je okej, ali možda on njima i ne treba. A sve dok smo roditelji, da nama je da mi svoje deci olakšamo životno putovanje, to svi znamo. I anđelske reiki je jako lak i savladiv, to ja kažem, jedan dan seminara. Recimo, ako grupa neki 10 ljudi, to je oko 10 sati rada, pričom tu nema nikakvog rada, ja kažem to teško radom nazvati. Sediš i meditiraš upušten ceo dan, malo dremaš, malo se probudeš, jer tu stalno ide tih 8 inicijacija koje jako opuštaju, relaksiraju, to udobno ovako negde sediš i to je to ceo dan. Tako praviš pauze, odmoriš malo, pošto jako lako. Jer cela priča šta je inicijacija? Inicijacija to je proces tokom kojeg elektromagnetno polje ljudskog bića podešava se na određenu frekvenciju. I taj proces je prosto kao jedna jako duboka, prijatna meditacija koja jako opušta i tako je, to relaksira, tako da nije teško. Koje su to neke prve reakcije posle same inicijacije anđelskog reikija? Na samom seminaru reakcije su uvek drema se, spava se, zato što ide redukcija stresa. Znate šta, oslobađaju se energije, te toksine energetske koje u stvari sobom predstavljaju stres za organizam. I one se oslobađaju kroz tu takozvanu vrstu pozitivnog umora. To je, tebi je lepo, sve divno, ali nisi za planinarenje. Onako malo bi dremkao pa se budio. Tako da više tog tipa, da jeste osvežavaju,
ali više smiruje. To je neko smirenje, spokojstvo duha, lepo mirno raspoloženje, nešto sve u svetlosti, radosti, ljubavi. Ceo dan u tim energijama, tako su divne reakcije. A posle više nema tog spavanja, recimo, vi kada sami kod kući to primenjujete, vi se normalno osjećate, nema nikakvog, jedino ako vi hoćete baš da izazovete stanje mira kod sebe ili kod nekoga, za to postoji to energetsko polje koje, recimo, zovu imenom Arhanđela Urila, o njemu smatra se da sa njim radi Tesla, sarađivao sa Urilom i sa Arhanđelom Jofilom, da, to sam isto u Rusiji saznala. Tako da taj Uril, on predvodi, smatra se anđeli mira, daje spokojstvo duha i čine ljudsko biće uruđen Božjeg mira u nekoliko sekundi. Ti jako brzo smiruješ se, jako brzo se opuštaš i onda jedino ako ti to aktiviraš pa hoćeš da se smiriš ili nekoga da smiriš, onda ti si miran, a ovako ne. Si potpuno normalno i radostan si, pun fizičke snage. Prosto ljudi koji završe anđelske reike, apsolutno bez toga dan ne počinju. To jako brzo. 10-15 minuta ujutru za sebe i za svoje najbliže ti si napravio da je dobar, miran dan, ispunjen ljubavlju, radošću i mirom. Znači, toliko smanjiš stres sebi i bližnjima. Jako lepo to da ne samo za sebe, nego možete svoju decu, svoj tamo muž, žena, kome već majka, otac, sestra, brat i tako dalje. Da nekako svima pomogne, ne samo tebi. Baš širokog dejstva. Da. Koliko već ima onih koji su se inicirali u anđelski reiki, evo kada je u pitanju reiki? Ja ne znam, mnogo. Pa preko 300 sigurno ljudi u udruženju. Pa to godinama radimo. Mi radimo anđelski reiki, ja mislim, jedno 3 godine. I to je najpopularniji seminar, jako, jako tražen, zaista. To je favorit. To je najposećeniji seminar od kad postojimo anđelski reiki. Nigde ne, mi ne radimo nikakve reklame, mi inače po tome poznati. To prosto nije, kako da kažem, nije stil. Reiki nešto što ne treba da bude reklamirano, u stvari nešto tu posebno. To je nešto, treba svako svojim srcem osjeti da li mu treba ili ne. Da, ja kažem, kome treba, taj će da sazna, njega će da dovede. Aha, to energije, je da. I anđelski reiki jako posećen baš zato što ljudi po preporuci dolaze. One dolaze po preporuci. Završe njihovi bližnji ili prijatelji, neko, i onda oni pričaju. Ima onih koji, nažalost, nemaju ta neka široka otvorena vrata ili široko otvorenu svest, pa do njih ređe dolaze ove informacije i kada dođu, uglavnom su skeptici. Šta sa njima? Dakle, još nije vreme da do njih dođe ovakva informacija? Pa ne, ili... zašto? Pa to je to. Duši, ja tako mislim, čim ljudsko biće ne projavlja interesovanje, znači mu to sada ne treba. Ja verujem da duša je ta sila koja vodi ljudsko biće kroz život. Čak ako mi nismo svesni toga, ona uvijek odašilje nam neke određene impulse, kako mi ih zovemo, te intuicije, te nekako drugačije, da mi prepoznajemo znaci pored puta, reagujemo na one koji za nas blještave, oni koji nisu, mi na njih ne reagujemo. I zato kada ljudsko biće ga ne zanima ništa od toga, to je dobro za njega. Znači mu ne treba sad, nije njegov moment, nije trenutak, možda će ga to opteretiti. Možda, jer vidite, mi ako bavimo se rekim ili anđelskim rekim, mi dobijamo u ruke instrument pomoću kojeg mi možemo da kreiramo još intenzivnije, još uspešnije kreiramo život, jer šta je ljudsko biće nego isto jedna vrsta tvorca na zemlji, malog, u svom mikrokosmosu. Mi stalno stvaramo, htjeli ili ne, svojim mislima, svojim emocijama, svojim delima, mi stalno stvaramo svoju realnost, htjeli mi to ili ne, mi to već činimo. A reiki, recimo, i bilo da je to tradicionalne reiki ili anđelske reiki, ponajviše još anđelske reiki. To je konkretni energetski instrument pomoću kojeg ti svesno stvaraš svoju realnost. Menjaš ono što tebi se, recimo, ne dopada i tako dalje. Tako da, on u stvari veliki blagoslov. Ali, ukoliko osoba ne teži, moje mišljenje je da duša te osobe jednostavno ima potrebu da proživljava iskustva, te realnosti kakva tu prisutna, da ona ima koristi neke od tih iskustva kroz koje ljudsko biće prolazi bez ikakvih posebnih pomoći i podrške. Znači ona ima potrebu za tim iskustvima. Ona evoluira i razvija se zahvaljujući tim iskustvima koje ljudsko biće ima, bez ikakve pomoći. To je moja teorija na tu temu. Svakako da deli mišljenje sa vama, međutim ima onih koji evo jednostavno i prosto nisu zdravi. Nadam se da će za primanje ovakvih informacija, ukoliko ste upravo sada dobili neka saznanja, nemate još puno vremena, dakle još nekih pola sata,
Eto, ja vas molim da odete na ovu besplatnu uvodnu radionicu gde ćete saznati zaista puno, puno lepih informacija o anđelskom reikiju pre svega. Evo još jedan blagoslov iz studija. Ja vam se zahvaljujem hvala što ste bili moj gost. Hvala vama, ogromna hvala i vašim gledaocima. Želim vam prijatno veče sa mnom ili bez mene, nek vam bude lepo. Hvala vam još jednom. Hvala vama.